Ramo, prijatelju, ima li koga? Vidiš li gdje ikoga? Šta je, brate? Evo vidim nekoga, pa to si ti, Ramo. A vidio s mene, što tamo gledaj. Slušaj, ufatit će nas je. Šta će nas ufati mene? Ja sam malen, ja se mogu popjeti na drvo. Šta ti to? Jesi ti malen, ja s ovim stomakom ne morem niđe. Sam da nam je da pobjegnemo iz ove Bosne i Hercegovine, da prijeđemo preko granice, da nas ne ufate na granice. To je meni samo je. Znaš šta, imam jednu strašnu ideju. Kako imaš ideju? Ja ću se popjeti na drvo i da osmotrim. Da osmotriš, da pogledaš ima li gdje koga ja? Čučni dole. Ja da, šta? Čučni ne tamo morem do ti ovo. Pa čučni tamo. Ajde. Joj. Čuti mu je puno da galamiš. Ramo, težak si ti, Boga. Jesi malen, ali si težak, Boga. Joj, Ramo. Nema nikoga. Znaš šta? Oni neće nikad pomisli da mi išli po nekim šumetnama. On misli sad da smo mi nekim bijesnim vozilima. On nas traže 100% po asfaltu. Slušaj, samo da nam je da pobjegnemo da se dočepamo Njemačke. U Njemačku, ja znamo šta ćemo mi roti. U Nova ćemo neđe na građevini pa ćemo nešto na građevini roti. Zaroćemo mi poroj u Njemačkoj. Dok se ne dočepamo i kancelarije po Njemačkoj. Na građevini da radiš? Ja, roću. Ti da radiš na građevini? Ma hoću i što mene je briga. Kad možeš ti taki, mogu ja vaki. Ajmo, samo da bježimo. Nemoj da me pitaš za ruke. Ajmo sam da bježimo. Bježi oba, idemo preko granice da pobjegnemo. Aj ti prvi, ti sveći, tebe neće biti. Trebao si ti prvi, ako tebe ubiju, da ja moram pobjeći. Mene da ubiju? Ja. A ti, ajde prvi, ti sveći. Ajmo. Nek smo se dočepali, Rom, ove Njemačke, vide kako je ovdje odmah ljepši vazduh je. Jesam ti rekao, samo mene prađi, ja sam pametan čovjek, ja sam sve obišao. A ti si, Romo, ti imaš ti taj njuk za u Njemačku, imaš. Sad ti fali češta da se iščešljaš malo. Ajde, kako ćemo sad raditi? Ne znam ja, na šta sam mislio, Romo? Ja sam mislio, ovu mješalca mi nekako stoji nakrivo je. Ajde malo po vašer vagu. Ne, moramo nju staviti pod vašer vagu je. Šta misliš je? Može i lopate trebaju pod vašer vagu. Ne znam šta kako se to radi, gdje se ovo uključuje, gdje se ovo pali, kako da upalimo. Gazda nam neće dati ništa je. A šta se... Ajde, ovako ćemo. Kako ćemo? Ovako ćemo. Podigni ovo, kako se diže? Šta misliš, slušaj, ja ću držat da pod nivel... sad je rovna. A šta će ja raditi? A ti ubaci ovaj pjesak je. Ovako, šta misliš, ovako? Drži. Ajde, ja ću držati i bacaj pjesak. Oj, stani! Isprljao me! Pa kako ću ovako u Evropi biti prljav je? Pa šta je kako? Nisam ja navikao na to. Kako ti misliš da se miješaš, da se radiš pere? Slušaj, ti ovo, ti drži. Znaš šta mi nije jasno? Kako se sad ovo miješa u njoj? Pa ne trebaš Ramo da okrećeš. Ja da okrećem? Ja. Ajde. Ajde ti okreći, a ja ću bacat. To. To vidiš, tako ide. To. Ne znam, šta ne znam ja. Trebalo nam ovdje cimenta, nismo donijeli cimenta je. Ma šta će ti ciment met malo tog piješka, malo žamulja, ajde. Kada si nekad nešto pošteno radio, nemoj ti ovo pošteno. Pravu si, onu vreću cimenta prodavamo, kupimo od sebi po bureke. Ma ćevape, ne volim bureka, sam ćevape volim. Ti si ove sarajevske ćevape navikao sam da tučeš je. Ajde. Ništa onda Ramo, ti to okreći, ja ću bacat je. Znaš šta? Kaže, kod nas u Bosni kad se ovi žale kaže teško je kaže na građevinu. Šta je teško? Evo sad ništa, sam bacaš lopatom, pokrećeš tu mješalicu, šta ima tu? A znaš šta, svi hoće da sjede u fotelju, on ne znaju kakva je zajebana fotelja. Joj, mene je u fotelju lijeđa više ufatila je. A tebe sad uopće ne boli lijeđa, jel? Ne boli mene sad ovdje lijeđa, nego gledam ja kako da mi se dočepamo ove njemačke politike. Da mi idemo kod tvoga prijatelja Šolca. Šolca? Ja, da nas on malo ugura je. U politiku je. Vi smo ovako iskusni. Znaš šta bi te rekao? Šta? A imaš ti para šta za taksi? A imamo, ček, imamo ovo što mi je ostalo zadnje, što sam uspio da ukradem je. Ništa, a idemo mi sada kod Šolca, idemo prečicama. Ja znam prečice sve. Sad ću malo ove moje ljulje da potignem, ajmo mi kod Šolca. Idemo vam kod Šolca. Ajmo. Ajmo vamo. Ajde vamo. Slušaj Ramo, ajde vamo. Ja ću tebi držat lopavski i ti preskoči. Ajde. Moj dadiko, šta nas nađe u životu?
Da mi je neko pričao da ćemo nas dvojica probati stalno vrijeme zajedno, ne mogu vjerovati. Ja isto ne mogu vjerovati. Da ću ja s tobom jesti, pišati, hodati, raditi i sve da će s tobom, ja ne mogu njemu vjerovati. I da ti ja držim lopovski zato što si malen da preskočiš preko ovoga zida. I to i ja nisam mogu vjerovati. Zato što si lopov, zato držiš lopovski. Nije men poštenom čovjeku palo na pamet. Joj, Ramo, sve lopovski. Drži mi taj lopovski. Ajde. Ajde, skoči tamo, Ramo. Ode ja da dogovorim sa Šolcom. Ja? Kad dogovorim ja sa Šolcom, ja se vratim ovdje kod tebe da ti kažem... Nemoj mene ostavljati, kako ću ja prijeći preko ovoga je? Pa što nisi naučio da budiš? Kako ću ja da prijeđem ovdje je? Znaš šta, Dodiku? Ja? Aj ti idi okolo. Aj ti se vam vrati, Ramo je. Drži me ovaj pištulj. Aj ti se vam, joj sam pištolje nosaš je. Aj ti se vam vrati. Pa stajem lopovski. Opet lopovski. Aj. A šta me neće sve snaći u životu s tobom? Šta mene neće sve snaći u životu s tobom? Da se držao lijepo svoje ti politike, ja svoje politike, mlatilo one građane, ja ove svoje zajebavo, ti ove svoje zajebavo i bilo bi nam milina, ne ovako moramo skakat po Njemačkoj van zarađivat za ljeba je. Da mi je neko pričao da će mi ovako biti, ne bi te nikad dirao. Pusti te, živi svoj život, ja živim svoj život. Imam sebi ja para, ti imaš sve para. I svakome dobro, ovako niti je dobro tebi, niti je dobro meni, niti je dobro tebi, niti je dobro meni. Eto, ništa. Nikome nije dobro. Ajmo, Ramo, svojim poslom, ajmo.